Na scenu izlaze Maja Milutinović iz Niša i Dražen Baković iz Mojkovca, Crna Gora. Kreće prva Maja, ona je u timu kod Cece Ražnatović. Kao da me nema, Nena Ivošević. Prva pesma, balada, ovde je Majina sestra. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Jedna stara, dobra proverena pesma. Maja vežbala sa Cecom. Pa da čujemo. Toplo letnje veče, svuda kestenova cvet. Gledam oko sebe, lasan i veseo svet. Igraju se deca, neko žuri domu svom. Srcu svom kao da me nema jer si otišao ti sve što meni treba s tobom odlazi bolje da se nikad nismo pogledali mi kad je to Maja iz Niša, a sada Dražen iz Mojkovca. Ovo momak ima dečka 16 godina u timu Jane Bekute. Ovde pored mene se nalazi Draženova mama. Tako. Zdravo. Zdravo. Nocturno. Tako. Jedna divna balada Olivera Dragojevića. Dražen je to pripremio sa Anom. Pesma koja je nastala mnogo, mnogo pre nego što je Dražen bio i planiran, što se kaže. Jel vežbao? Pa jeste. Jeste, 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 zaista se pripremio. Jel šta kaže sin, jel ima treme? Pa ima. Ima malo, a? Ne dam vjetru, ne dam nikom da te prati, s tobom diše da se kiti tvojom slikom tjeram vjetar tjeram kiše svatko nosi svoje breme i u srcu ljubav sklanja pođi spati već je vrijeme budi dobra lijepo sanja dam vjetru da te dira ne dam kiši da te kvasi samo noć nek tiho svira samo večer nek te krasi sve će zvijezde s tobom ovo ne sviđa. Prije sna ti moram reći budi dobra lijepo sanja budi dobra lijepo sanja. Hvala Dražene, bila je to jedna elegična pesma, mama zadovoljna. A sad ponovo, pored mene, Majina sestra, nešto malo drugačije. Opa, vraćamo se na početak 80-ih godina prošlog veka, kada su Slatki Greh i Lepa Brenac drmali, što se kaže. Tako je. Si li si, u svako doba važima znam šta je strast. Si, si li si, a dobro mi pokaži da znam gde je slast, pa me odvedi. Na pizaže, u buđake, u vrlo.
oči mene hitnije, sitnije, cile sitnije, pokaži mi najbitnije, sitnije, cile sitnije, nauči me najhitnije, sitnije, cile sitnije, pokaži mi najbitnije. Hey! Opa, evo ga, vratila ga u mladost tvoja sestra Sašo, a? Da, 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 kakav ultimativni hit nekadašnje Jugoslavije. Kako da ne? Sitnije, cile sitnije, nauči me najhitnije. Sitnije, cile sitnije, pokaži mi najbitnije. Sitnije, cile sitnije, nauči me najhitnije. Sitnije, cile sitnije, pokaži mi najbitnije. Hej! Bravo, bravo, Majo! Hvala, Majo! Hvala! E, sad, iz Niša odlazimo ponovo za Mojkovac. Čini mi se grmi, Zdravko Čolić, peva nam Dražen Baković. Dečko koji ima 16 godina. Kao prvo, da pucnem u drvo. Kao drugo, trajalo je. Preživjet ću, čini ti se grmi, čini ti se sjeva, iz gore planeta, bit će propast svijeta, bit će za mladiće, baku za igranku, a svijet nek propadne, nije neka šteta. Je on to tako od malih nogu peva? Pa od malih, baš od malih. Oči su vam pune emocija. Pa mora tako, ne može drugačije, ne. Dobra, tako, zato i služi ova soba. Da, da. Ali radujte se, imate divnog sina. Tripa, kakva tripa, čini ti se grmi, čini ti se sjeva, iz gore planeta, bit će propasnje. Papiće za mladiće, banku za igranku, a svijet nek propadne, nije neka šteta. Da vidimo, da vidimo, i evo je, dva puta po šest! Zaslužujete, šest, kakav početak, kakav start večerašnje emisije. Dakle, ovde su potpuno nepotrebni još po ovih 5 sekundi da bi žiri glasao, jer su glasali sve vreme dok su uživali gledajući vas i slušajući podjednako kao i mi. Pevala nam je Maja Milutinović iz Niša, 28 godina i verujem da si opravdala očekivanja i poverenje svog mentora. Apsolutno. Apsolutno, dolače Ceca. Bravo, da. Čestitamo. Dražen Baković, Mojkovac, ili dalje 16 godina. Jeste. Bravo. Dakle, Ara Bekuta i njen tim sjajno odradili posao. 6-6. Neko direktno, neko preko baraže. Ja kad uporedim Maju Milutinović sada i kad se takmičila 2016-17, ili tako, kao dve različite osobe, kao da gledam jednu novu, potpuno devojku. Progres, kao najlepša španjolka da. Pazi, nikad nisam čuo da je neko sitnije cile otpeo tako kao što si ti otpeo, majke mi. Da, baš tako. Ali stvarno. I ovo je dečko, super, odlični ste. Molim vas da im poništite glasove, idemo na preglasavanje. Maja ili Dražen? Da. Pa mislim. Pa, odlični su oboje. Siguran sam da će oboje otići u sledeći krug, tu nema govora. Međutim, pošto puno dobri kandidata ima, moramo da ispoštujemo proceduru. Idemo. 3, 4, sad! Jedinica, Maja, 4, 2, otišla jedinica. Maja Milutinović! Maja, odlazi! Hvala puno. Izvolite, čestitajte, zaslužila ste. Svaka čast. Yes!
Dakle, mala je razlika bila u pitanju. Dva glasa za tebe, Dražene, ali čuo si. Dakle, ogromna šansa da se i ti nađeš u četvrtom krugu. Bakoviću, samo da ti kažem, ovo je čisto radi toga, ona je ipak žensko, a ti si muškarac, pa možeš i da sačekaš, ili tako je? Da. Samo mi kaže, koliko si u prošlom krugu dobio glasova? Tri. Tri? Da, da, on se opametio od prošlog časa. U prvom je imao šest, pa je imao užasnu tremu u drugoj emisiji. A sad je, sad je top, sad si super. Jeste, ja sam te pustio ono na ivici žileta u baražu, sad sam se sjetio. Jeste, Čolićeva pesma bez greške. Šta kaže Snežana? Kažem, pesmu Zdravka Čolića bez greške. Da, dobro, imaš još nešto da dodaš? Imam, hvala. Kaži. Dva divna kandidata, devojko svaka čast, divnu pesmu Nena Ivošević je otpevala, baš si nas onako i osvežila i vratila u neko vreme kad su se pevale divne pesme. Malo taj prvi deo mirnije, inače sve je bilo savršeno drugo. Momak, svaka čast. Hvala. Dobro, tako je. Samo moram da kažem da je Nena Ivošević bila ideja moje mentorke. Bravo, Ceco. Bravo, Ceco. Odlična ideja, odlična. I jedini ko je ikada presnimio neku pesmu od Nene Ivošević bila je Ana Bekuta, Oči crne oče, ili tako? Oči crne oče, lažu. Svoje vreme i to je to. Izvolite, gospodine Baske. Za mene je stvarno večeras početak dva odlična pevača. Broj jedan kandidat stvarno fantastična. Mada si tamo 2016. 17. bila mlađa, je li tako? I to je normalno. Ne, bila je starija. Kako baci vrlaca. Kako mi baci vrlaca. 2016. Pa ti si Boske 2016. bio 10 godina mlađa. 12 godina. Ja nisam Popoviću. Šta? I više. Nije, on je tad imao 70, sad imaš. On svake godine za dve godine sve stariji, vidiš kako. Jasno. Stvarno si urađena, odnosno, hoću reći, pevački sređena, spremljena, da je to... Što si ti bili sveš? Zato što je Milijeva njegova je omiljena reč urađeno. Pa sad to neka... Ali daj, kako je to zvučalo? Kako je to zvučalo? Stvarno si urađena, brate. Vidiš kako koraj koga svrbi, tako si se odmah prvi reka. Kad si rekao da je urađena, Milio, ovakav osmeh, vidi. Pa nije, nego si napred. Izvini, molim te. Pa ne, evo ja, meni to ništa. Meni tamo odaj moderno, ništa ne predstavlja. Ja sam samo rekao ovo. Imaš nešto iz Bosne, da kaj? Imam. Ali urađen. Stvarno, Majo, bila si pevački prije svega odlična, vizuelno perfektna. Greška je prilaziti gazdi ovde, trenutnom. I ja sam zato glasao za broj dva, između ostalog, jer sam znao da će on će se izgubiti i kako god da glasam, on će stalno udarati po jedinici i udarati i do besvesti. Mada je i Mili rekao, ja ću glasat za jedinicu, a ti ako smeš glasaj za dvojku, jer će nas Ceca pobiti. Ja kažem, neće, valjda nije došlo dotle došlo. Mislim... Samo jedna mala digresija, znam da moraju prvo kolege da pričaju, sad sam lepo raspoložena, pa to je prednost tvoja. Moglo si lako da budeš jako. A kandidatkinja pevala ovde, pa kad ste ti i Saša Popović džuskali oko nje, to je bilo super, a? Pa bilo je što. A kada moja kandidatkinja ukaže pažnju i poštovanje prema sudiji, to je onda skandalozno. Pa ne sme da prilazi. Vidi, za razliku od tebe, ja sam mlađa 40 godina, imam odlično pamćenje, ljubav. Od koga si mlađa? Od tebe, Pile. Od mene? 42, 3. Pa šta si ti, koje si godište, 2018? Ja 83. za tvoju informaciju. Pa šta si ti mlađa? I težim kad 93. Ti si mlađa od mene 15 godina. Ti mi možeš... Ja ti mogu biti unuk. Kako da ne? 43. godište, Bosanje. Ja sam 43. jeste. Ja sam učestvovao na oslobađanju Beograda. Sutjeska. Za sutjeski sam ja bio. Dobro, Maro,
čekaj, čekaj da završim. Pa znam, Boska, ajde. Tek je krenuo, bre, što stiga na miru. Ja da ne govorim. Pa ne, govorim, priče, daj, priče. Sažu pa to ne, kažem. Moram da odgovorim sažmiga, na upadicu ove tinejdžerke od pola veka starosti. Mi smo prišli kandidatu, a kandidat ne sme da animira članove žirija. Ko kaže? To ja kažem i znam tvoja pravila i znam koliko to tebi teško pada to kad ti neko priđe. To ako ti kažeš ne mora da se što usvaja. Što se tiče drugog kandidata, bio si neverovatno siguran. Lošiji u prvoj, a bolji fantastičan u drugoj. I pošto sam ja raspoložen danas i glasam uvek za mladost i prosto na mlađima, mada mislim da i na starijima ostaje svijet, a mlađi će se već nekako snaći. Sujeta moja, sujeta. Maja, slobodno i sljedeći put priđe ovdje žiriju, slobodno, to imaš dozvolu da znaš. Samo nemoj kod Bosanca, samo nemoj kod Bosanca, kod nas prilazi slobodno. Pa to je ljubomora, da. Kod njega je zabranjeno to. Pa ona da je prišla kod mene, ona bi dobila apsolutnih 12. Pa je kandidat je prišao i dao ti je cvet, pa se nisi bunio. Pa onda si ti sanji ta isti cvet poponio. Dobro, to je muškarac, on to bolje... Dobro, ja da ti kažem, Ceco, ja podnosim i nosim na svojim nejakim plećima. Pleća ćemo da ti ispravimo jednom tojagom. Opa, znači krenuli smo, dragi gledaoci, čujete od ove... Ako osobe, mi šta bude... kako preti. sad sam tvoja briga. Dobro, izgleda šašavo, ali pomaže. Znaš tu reklamu. Dobro, Marija, izvoli. Pa odlična dva kandidata. Maja, standardno dobra. Bravo, Majo. Maja je bila kod mene u njenoj prethodnoj sezoni. Jeste, i nije ništa novo pokazala. Ovo što si radila večeras je bilo za ovaj krug sasvim dovoljno i bravo. Sa druge strane, kandidat broj 2, jedno mlado biće, beskrajno talentovano. Dala sam ti prednost jer sam sigurna bila da će Maja svakako otići dalje, ali za nekog koji ima 16 godina i takav talent, opet, evo, nagrada i za to, bravo, dobro je to bilo sve. Hvala. Ali kod njega se vidi 100% napredak, sa 3 na 6, 2. On je jedan, razmišljao sam da li da ga pustim u onom baražu, hoću, neću, aj, rekao još jednu šansu. Ali tvoja genijalnost je presna. Jesam kosu s glave čupala tada. Meni nisi dao... Kosu s glave sam čupala tada. Da, što? Sama sebi, zbog njega. Da, jeste, da. Sećam, ali mi nisi dao da pohvalim Beku. Mili, izvoli, molim te, Mili, kreni, jer Bosanca ne može niko da zaustavi. Beku, da li sam urađen? Dosta, Bosanac, dosta! On još priča. Bekuta je odličan mentor. Nego malo u sebi, malo napolju. Bekuta je odličan mentor. Ljudi, imam dobro pomoćnika. Se opovedemo ljudi u tim ajde, godinama. Isključeni Bosanac, možeš mirno da pričaš. Bekuta je odličan mentor. Majo, ja bih hteo da pohvalim i da navedemo ko je tvoj stilista bio. To sam ja. Svaka ti čas. Ovo je izgledalo meni kao Las Vegas. Bukvalno, i ti tvoji onako graciozni pokreti i polako, bez afektiranja, to je upravo onako taj tvoj neki stil. Seksi damski. I to je fantastično. Pevanje je bilo stvarno tačno, lepo, iznela si to kako treba. Ima tu još da se radi, ali meni je ovo bilo osveženje. Bravo, bravo. I zato sam ti dao prednost. Drugi kandidat, gledaj, prva pesma, mislim da je jako loš odabir Dragojevića da ti pevaš. To mislim da nije za tebe. Dobro, on je Drgović otpeo na svoj način da se razumemo. Ne mora svako baš da imitira. Mi smo o tome pričali. On otpeo dečko na svoj način tu pesmu. Saša, gledaj, ovdje imaju što se tiče pevanja na svoj način dvostruke aršini. U jednom momentu kažete prvi ti. Ne, to se ne peva tako, to ne treba ovo. A onda kad neko da nešto svoje, njega pokopate, a sad, na primjer, što ja smatram da svako treba na svoj način. Meni je ovo dobro bilo kako je on otpeo na svoj način. Ali je imao tonskih grešaka, imao je jednu energiju koja ne pripada toj pesmi. To nije pesma za tebe, ali si u drugoj pesmi dao tačno ono kuda ti treba da ideš. Ta jedan krupna sredina, tačno nasmejano, to je meni bilo super i drago mi je da si dobio 6 glasova. Dobro, Đole. Postoje neke stvari gde se s Milijem apsolutno slažem, pa ću se zbog toga, kad je Maja u pitanju, nadovezati i reći da niko nije imao
damski pristup celoj ovoj priči, pogotovo kroz Breninu pesmu, a sa toliko mere. Mera je sve. Tvoj prilazak Popoviću je nešto što ni jednog trenutka nije probudilo bilo kakvu raskalašnost u tvom govoru tela ili pevački, za razliku od nekih kandidata koji su to radili i prilazili žiriju ili za onaj sto. Da se ne naljute ni Ceca ni Ana, pošto si kod mene u mojoj prvoj sezoni bila, ja sam apsolutno znao da ću ti dati prednost jer si bila moja. To je razlog zašto sam njoj ovog puta prednost dao. Kad je u pitanju kandidat broj 2, za razliku od ovoga što je Mili rekao, ja kad neko peva Dragojevića dobijem nervni slom jer znam da je 100%, odnosno 99% promašaj. Ti si ovo uradio na svoj način, u bel canto varijanti, toliko pitko što se mene tiče sa tim falševima koji su ti se potkradali, ali je apsolutno imalo smisla i ja sam ti verovao 100%. Imala je i ona ulazak u prvu pesmu Nene Ivošević falševe, ali to sve kapiram da je zagrevanje. Dva strašna kandidata i to što si se probudio je glavobolja više Ani, jer ja sad kapiram da si ti čovek koji može daleko da ode. Mislim da je ovo najbolji Anin muški kandidat u poslednje dve sezone. Hvala. Gde je? Pa ima Ana, ne sekiraj se ti. Viki? Fantastičan početak. Veličanstven početak. Mislim da Maja ne samo da je bila dovoljno za ovaj krug, nego dovoljno za mnogo nekih daljih krugova koji te očekuju. Hvala od srca. Tvoj najbolji nastup večeras, tvoje najbolje pojavljivanje, izgled, pevanje, intervali, vokalno, kako god sve što se okrne, apsolutno sve pohvale. A što se tiče Dražena Bakovića, ja se tebe ne sećam od ranije, ali si večeras i tekako ostavio fantastičan utisak na mene i zapamtit ću te. Dobro. Buduće. Hvala. Ana, izvoli. Dobro si rekla, zapamti ga. Zapamti ga, dobar je momak. Pod jedan iz divne porodice, pod dva vrlo mlad, vrlo talentovan i Dražena, idemo dalje, nema šta, divan si je. Maji, čestita. Dobro. Hvala puno. Ceco? Pa, što se mog kandidata tiče, ja sam prvenstveno presrećna. Na Maju sam apsolutno ponosna, večeras je bila na visini zadatka, sve je uradila onako kako smo se dogovorile, ispoštovala sve. Oj, Milina, s takvim ljudima raditi. Hvala puno. Što se tiče Aninog kandidata, stvarno si večeras jedno lepo osveženje, sjajno si otpevao i srećno u baražu. Hvala. E, Maja, da te pitam nešto, vidi. Ceca koja je pevala na Marakani 100.000 gledalaca, na Ušću 150.000 ljudi, svi ceco, ceco, ceco. I da li si mogla nekada da zamisliš da će ona da priča o tebi i da kaže ja sam ponosna na tebe, da, ha? Nisam iskreno mogla ni da sanjam. Meni je ogromna čast, ogromno zadovoljstvo i iskreno, kada sam prvi put ugledala Cecu na probi, ja sam bila u šoku. Jer zaista je velika čast, veliko je zadovoljstvo. Ja isto. Ja sam bio mali kad sam upoznao Cecu, isto sam bio u šoku, ali to je stvarno za mene bio događaj godine. Događaj godine. A ti si još uvek mali. Ne, ne, ne. Ja sam bio u jaslicama. Kad je mene upoznao. Dobro, hvala, Sanja. To je to, ponosni mentori i svakako ponosni i mi što smo deo ovakvog show programa kada su ovakvi kandidati na sceni. Računamo i na Maju i na Dražena u nastavku, tako da mnogo sreće. Mislim da je bilo dovoljno priče, ako ne i previše. Idemo ponovo na muziku, na nadmetanje i na sjajno žiriranje. Hvala.